i protiv Portugala su, daješ onaj gol, trčiš, razumeš, i sve onako usporo i tebi idu slike kroz glavu kao mali kad se šuti. Znaš, do korna za šta je to 5 sekundi, slike u glavi, ležiš tamo, znaš, idu suze, ovi skaču, deru, znaš, ne čuješ ništa, skroz se onako isključi i bukvalno kreću suze i film sudio i on drži ovako slušalicu na ovo, rekao, da li je moguće da će sad, ja gledam i on pokazuje na centar, znate, i onda je sve ono,